Welcome to World. Sudija provjerava da li je sve u redu i da li se može večeras početi sa igrom. Sjajna atmosfera na stadionu, svi priželjkuju dobar meč sa puno golova. Loš je ovo bio pas, nije odbrana imala problema s ovim. I dobro je oduzeo loptu. Schroeder. Pravi sebi sada prostor. Odbrana dobro pokriva napad. Trči sada po liniji. Šut! Sjajna reakcija golmana. Schroeder. Dobro prolazi odbranbenog igrača. I gol! Odličan! Imaju sada Rostro, vodnog Romanija, ali još ništa nije gotovo, moraju sačuvati to do kraja. Dobar pas, tamo. Šut! Šut! Odlična odbrana golmana. Sjajna reakcija golmana. Schroeder. I golman je bio najbliži lopti. Pritisak raste i raste. Dobra kombinacija. I kakva odbrana golmana. Naivno izgubljena lopta. I bit će korner, jako dobra šansa sada. Dobra lopta u 16. I golman je bio najbliži lopti. Mike Taylor. I evo sad... I gol! Gol, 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 gol! Kakav gol! Slušajte samo reakciju navijača. Odlično je to bilo. Sada su postići Rostro, dakle rezultat je 2-0. I dobro je oduzeo loptu. Bježi sada od odbrane, da vidimo šta će se ovdje desiti. Velika opasnost sada. I prilika sada da se ovdje nešto uradi. Izbijaju loptu. Jako dobro oduzima loptu.
dobar pas. Odlična odbrana golmana. Opasno je sada. I odbrana izbija loptu. Oduzeo loptu, sada traži sva igrača. Može li sada da uputi centaršu, da vidimo. Dobra kombinacija. Odličan start. Dobar centar šut. Dobar pas. Šta li je sada mislio da uradi sa ovim udarcem, stvarno ne znam, ali eto, ništa od akcije, idemo dalje. Da vidimo sada. Sjajno je tu startovao, prolazi odbranbenog igrača. Sjajno je tu startovao, jak grub start, faul. I to je žuti karton, da, žuti karton. Sasvim opravdan, nema razloga da ovdje je bilo kakav protest. Šut! Jebote, kakva šansa, pa ne mogu da vjerujem da je ovo promašio. Evo sada dobre prilike za šut. Opasno je sada. Izbijaju loptu. Može li sada ovdje nešto da učini? Šut! Dobra kombinacija. Jako dobra šansa. I gol! Gol! Jako napeta utakmica, zaista oduševljen sam kako igrači daju sve od sebe na terenu. Prilika za šut. I dobro je oduzeo loptu. Opasno je sada. Ubačaj. Šut. Odlična odbrana golmana. I sudija daje znak za kraj prvih 45 minuta. To je bilo dakle sve što smo vidjeli u prvom poluvremenu. Nadam se da će drugo poluvreme biti bolje. Poštovani gledaoci, dobru utakmicu smo vidjeli u prvom poluvremenu. Rezultat je 2-1.
sada ćemo vidjeti šta drugo poluvrijeme može da nam ponudi. Očekujemo odličnu utakmicu. Ubačaj. Šta li je sada namjeravao, nije mi jasno zaista kako loš udarac. Jako dobra šansa. Jako je ovo bila dobra šansa, šteta što nije ušlo. Number 4. Schroeder. Naivno je sada izgubio loptu. I ide sada po lijevoj strani. Jako dobra šansa. Morao je to sada bolje da uradi, ništa od ove akcije. Pronašao je sa igrača. Bio je ovo jako dobar udarac, međutim nije sve kako treba priveo kraju. I dobar prolaz prema naprijed. I golman je bio najbliži lopti. Otklonjena je opasnost, ali bit će korner. Da li ima nekoga da natoči na ovu loptu? Jako dobro oduzima loptu. Dobro je presekao pas, odlično. Traži prostor za proigravanje i bit će to slobodan udarac. Opasno je sada. I odbrana izbija loptu. Oduzeo loptu sa draži sa igrača. Nevjerovatno je brzo, odbrana mu ništa ne može. Pronašao je sa igrača. Odbrana otklanja opasnost, lopta odlazi u aut. Dobra je ovo otvorena šansa, da vidimo šta će uraditi. Jako dobra šansa. Dobro je presekao pas, odlično. Loše je ovo bila lopta. Dobra kombinacija. Sjajna reakcija golmana. Da li ima nekoga da natoči na ovu loptu? I evo sada dobre prilike za šut. Može li sada da prođe? Dobar ubačaj. Sjajna reakcija golmana. I nema problema za golmana. Odličan start. Dobra reakcija odbrane. Pronašao je sa igrača. Gol!
izjednačenje, opet je sve na početku, svašta se ovde može desiti. Opasno je sada. Dobar centar šut. Odlična uzajamna kombinacija. Šut! Odlična odbrana golmana. Number 4. Šut! Nema problema za golmana. Mnogo loš završetak, s obzirom da je imao mnogo vremena da uputi pravi šut, ali eto, desilo se to što se desilo. Nastavljamo dalje. Pokušava glavom. I to je otišlo daleko od gola, ništa od ovog šuta. Reuter. Šut! I ovo nije predstavljalo nikakvu opasnost za golmana. Lopta odlazi u gol out. Izgubio je koncentraciju prilikom ovog šuta. I ovo je prva izmjena na utakmici, dakle trener je odlučio malo da zamijeni igrača, malo da osvježi ekipu. I sudija svira slobodan udarac. I evo ga sada ulazi. I gol! I to je 1-0. Postigao je hat-trick, ovo je definitivno njegova noć. Imaju sada vodstvo, vode 1-0, ali još ništa nije gotovo, moraju sačuvati to do kraja. Schreuder. Trči sada po liniji.